Pismeno koje smo dobili iz Evropske unije shvatamo na veoma ozbiljan način i odgovorno ćemo se prema tome odnositi. To je nešto niža forma od demarša. Za demarš su vam potrebni potpisi svih ministara spoljnih poslova 28-orice, ali nikako i ni jednog sekunda ne želimo da potcenimo sadržaj pismena koji nam je uručen i bilo bi neodgovorno da se tako ponašamo. Građani Srbije, bez obzira na to, mogu da budu potpuno mirni i spokojni i treba da znaju da Srbija ničim i ni na koji način, iako se nalazi u teškoj političkoj situaciji, ne lakoj ekonomskoj situaciji, da Srbija ipak nije bilo čime ugrožena. Naime, nema nikakve potrebe da Srbija daje bilo kakve dodatne subvencije na izvoz robe u Rusiju. Poštovat ćemo volju Evropske unije,